Dobro jutro, drugari. Izvinjam se prvo što nisam još zapisao video u vezi Zarkovića i svega toga što sam obećao, stvarno fizički nisam uspeo da stignem. Čim uspem, bit će, znači ne sekirajte se, bit će strašno, neka se i Zarković ne sekira i svi tamo koji su zamešani u to, stvarno treba da ih sram bude, ali vidit ćete. Pokazat ću, čim stignem, znači bit će 100%. Zašto video sada ovako usput, može se reći, neobrijan, s masnom kosom? Promene su se desile neke na frontu u poslednjih dva dana, i ne samo na frontu, nego i u politici, tako da je to eskaliralo malo, da kažemo tako, radikalizacijom sukoba. Znači, prva stvar je bila što se završava žitni koridor, znači Rusi ne planiraju da ga produžuju. Razlog tome su verovatno što su Turci pustili dvojicu iz Azova, to smo pričali već kod Serioge, tamo da se ne ponavljam. Zatim su Rusi udarili po turskim bazama na teritoriji Sirije, ne znam da li su vam u Srbiji o tome pričali. Međutim, tamo imaju turske baze, na tim turskim bazama su neki od radikalnih grupa, komandiri nekih radikalnih grupa u Siriji, koji se bore protiv sirijskih vlasti, znači Rusija je udarila po tim pozicijama. Zatim se desilo da su Ukrajinci imali prosto ogromne gubitke poslednjih nedelju dana pred Vilnius, samitom NATO-a, prosto nenormalne gubitke, znači i u tehnici i u ljudstvu. Moraju da nadoknade nekako taj gubitak, posebno tenkova, ili izgubili su poprilično Leoparda u tih poslednjih nedelju dana. A inače, ako se sećate, ja sam ranije pričao da Ukrajinci dovoze, u stvari NATO dovozi tehniku na Ukrajinu, tenkove u šleperima. Znači, šleperi sa crvenim krstom po raznomu, 1, 2, 3 u koloni sa humanitarnoj pomoći još čime, i uglavnom oni dolaze na odredište. Međutim, šta se desilo? Desilo je to da usled velikih gubitaka oni imaju poprilično velikih problema na frontu, nemaju dovoljno tehnike koja može da zadrži naše napredovanje, koje je sad krenulo posebno na Kupjanskom i Avdejevskom pravcu. I silom prilika poslednjih 5-6 dana morali su da naprave jedan, tako da kažem, veliki pomak, znači u snabdevanju. Morali su da dovlače tehniku vozovima. U Harkov je pre dva dana, u stvari to je bilo juče ili prekjuče, nije ni važno u principu, uglavnom dve velike kompozicije Leoparda, na njima su bili rezervni delovi, na njima je bila municija za te Leoparde, dovezli su ih u Harkov na železničku stanicu i tamo su pokušali da ih istovare. Znači, naši su pratili kompoziciju, čekali su gde će da stane, i u trenutku kada se spremalo da istovar tih tenkova, prvo su doletela dva Iskandera, zatim kad nije sve bilo uništeno, doletela su još dva, i zatim su udarili dronovima kamikaze po svemu što je tamo ostalo. Koliko je tačno uništeno tehnike i municije, verovatno će se znati. Što je najinteresantnije, tamo su bile posade, ekipaži tih ukrajinskih tehnos, znači voditelji, strelci, nišandžije, oni su zajedno bili u nekoliko vagona sa tim tenkovima, i oni su takođe svi uništeni. Njih su obučavali u Nemačkoj i u Engleskoj. Tako da je taj udar za njih bio poprilično žestok, i to će promeniti nešto po pitanju fronta, posebno taj Kupjanski pravac, to je nedaleko od Harkova, i iz tog razloga su ih u Harkovi dovozili. Zatim su Ukrajinci, verovatno da bi odgovorili na sve to, juče pokušali ceo dan, ali predveče i noću su mnogo pustili bespilotnih aparata, što nad vodom, što po vodi, znači čamaca, i takođe su ih pustili na Krimski most. U toku noći uništeno ih je mnogo, međutim, sad ja ne znam tačno da li dva ili tri,
ali nekoliko je pogodilo Krimski most, pogodilo je uporni punkt, znači to nisu nadzemni, nego su bili vodeni, to je uglavnom ono što Englezi daju Ukrajincima. I most trenutno nije u funkciji. Poginula je jedna porodica, muž i žena, dete je teško ranjeno. Prva informacija je bila da je dete poginulo, da su roditelji ranjeni, međutim, gubernator Belgorodske oblasti je objavio da su ipak poginuli roditelji, da je dete ranjeno i da je most poprilično oštećen. Znači, transport preko tog mosta je trenutno zaustavljen, železnički most funkcioniše, ali zato put na Krim ide po suvi put, znači preko Donbasa, preko teritorija koje su oslobođene, on funkcioniše i radi sasvim normalno. Znači, sledeći udarac Ukrajine mora da bude da se preseče taj put na Krim i tamo će ih naši čekati. Inače, da li juče ili preključe, opet ja po danima, u principu nije ni važno, zvao je drugar iz Srbije i pričao me šta se tamo priča u Srbiji, šta pišu novine, posebno Bljuci i te druge tamo. Sve to što vam pričao je čista laž, znači nigde nije probijena ni jedna linija odbrane, prva linija odbrane. Borbe idu u sivoj zoni, neka sela u sivoj zoni tamo mi izgubimo, pa ih preuzmemo, pa naši odu odande, Ukrajinci odu odande, to je, bož sačuvaj, tamo se... Ako pokušavate da pratite informaciju u toj sivoj zoni, morate je pratiti, ali bukvalno svaki sat vremena, zato što se uvek nešto menja. Znači, šta je bilo najvažnije po pitanju proteklih dana? Ukrajina je izgubila toliko tehnike da je morala da krene vozovima, da je dovozi, što je tu tehniku napravilo poprilično ranjivom i naravno naši su ju uništili. Drugo, udarili su ozbiljno po Krimskom mostu. Ovo je udarac bio, što se tiče sile, mnogo silniji nego prvi kad je eksplodirao kamion na Krimskom mostu. I desilo se na Ukrajini nešto što ja nisam mogao da verujem da će se desiti bilo kada. Ljoša će verovatno montirati ovaj video, zamolit ću ga da ubaci taj video snimak. Ukrajina je krenula u ozbiljnu borbu protiv pravoslavlja. Znači, svi vi koji ste pričali da je ukrajinska pravoslavna država, da se mi borimo protiv pravoslavaca, da mi nismo pravi, u pravu, znači, pogledajte ovaj video i vidjet ćete šta se tamo dešava. Znači, to je takva sramota i svi oni koji podržavaju pravoslavci sada, koji trenutno podržavaju Ukrajinu, pogledajte to i dobro razmislite i setite se svega toga što ja pričao poslednjih 8 godina. Vreme uvek sve postavi na svoje mesto i pokaže. Toliko za sada, moram da idem dalje. Da ne zaboravim najvažnije, danas je mojoj ženi rođendan, Leni. Nećemo pričati koliko ima godina. Izgleda da je mlađa od mene mnogo, međutim mlađa je svega 2 godine. To ne izgleda ona mnogo mlada, nego ja izgledam mnogo star. Želim joj sve najbolje, posebno živaca, pošto je to treba kad živi sa mnom. Jutros je našla, je ona već čas pre neki dan kupio poklon, pošto sam znao da za rođendan neću biti kući. Našla je poklon, verovatno će Ljoši objaviti, tamo u 2 kutice sam joj kupio lančić i kulon, kako se to zove, privezak i prsten. I ona meni jutros mi šalje video, kaže, pa našla sam 2 kutice, veća je verovatno za mene, manja je za ljubavnicu, ali ja sam uzela oba 2 zato što je meni rođendan. Znači, kad imate ženu takvog šaljivđiju, to je milina jedna. Uglavnom, Lena je nešto posebno i ja ne znam šta sam tako dobro u životu uradio da me Bog nagradi sa njom, tako da, Lena moja, tebi srećan rođendan, sve najbolje, sreće, zdravlja i strpljenja zato što živiš sa mnom. Drugari, čujemo se, u skorije vreme će biti video u vezi Zarkovića i nove situacije na frontu, ako Bog da, već sutra. Ja se bar nadam, mada se to nikad ne zna. Sve najbolje.